Sada ćemo preći na silabus. Dakle, predmet se zove diskretna matematika. Ovde piše letnji semestar akademske 2015-16. Ovo je 16-17. Znači, silabus je isti kao prošle godine. Jedina razlika od prošle godine je što ćete predavanje ove godine imati online. Za predavanje su predviđena 3 časa sedmično za sve studente i za vežbe 3 časa sedmično u Mostaru. Danas možda nećemo imati 3 časa, ali od iduće sedmice ćemo sigurno imati bar po 2 sata predavanja. Znači, tako da se pripremite. Ja ću očekivati da od sada vi imate kod sebe svesku i ukoliko neko zna da uradi zadatak, daću mu da predstavi to što radi i onda će moći da skuplja ekstra bodove. Dobro. Samo sekundu, ne znam zašto mi govori da je baterija. Volci. U redu. Dakle, do kraja sedmice ćete imati postavljene materijale za prvu sedmicu i za drugu sedmicu, tako da ću ja pretpostaviti da ste downloadovali materijale za sledeće predavanja i da znači, možemo da radimo kao da smo na predavanjima. Ja ću objasniti ono sve što se tiče teorije i to tako redom. Dakle, nastavni plan i program je ono što vas zanima. Diskretna matematika je u stvari matematika koja najviše treba studentima IT-a i zbog toga je ona vezana za sve ove predmete. Cilj predmeta je da kroz izučavanje tema predviđenih ovim silabusom usvojite teorijska i praktična znanja iz diskretne matematike, ali plus je da steknete neke veštine što se tiče primene tih znanja u praksi. Znači, primenu, ovde su matematički modeli napisani, matematički modeli na najnižem nivou trenutno, mislim što se tiče fakulteta. Asistenti na predmetu su vam Emina Đulić i Emir Slanjankić, kao i do sada, kao i u inženjerskoj matematici. Okay. Znači, u prvoj sedmici radimo ne osnove matematičke logike, jer se to pretpostavlja da ste radili i u osnovnoj i u srednjoj školi, ali radimo skupove. Pa druga sedmica relacije, pa treća sedmica preslikavanja. Znači, skupovi, relacije, preslikavanja, to je jedan zadatak na integralnom ili dva zadatka na prvom parcijalnom. Pa onda idu algebarske strukture, to su grupa, prsten i polje od onih struktura koje mi izučavamo. Znači, iz tih algebarskih struktura, to je jedan zadatak na integralnom, odnosno dva zadatka na prvom parcijalnom. Nakon ovih 6 sedmica radi se prvi parcijalni, znači nakon ovog gradiva radi se prvi parcijalni. Znači, skupovi, relacije, preslikavanja, to je jedna oblast, grupa, prsten, polje, to je druga oblast. Te dve oblasti zajedno čine prvi parcijalni.
Jasno svima. Je li jasno svima? Ne vidim da mi je iko napisao ikakav odgovor. Znači, nikome nije jasno. Aha, dobro. Red. E, nakon toga imamo ovu jednu temu 7 koja kaže principi prebrojavanja objekti kombinatorike. To su principi koji se odnose na broj elemenata u skupu. Do sada se pokazalo da studenti jako teško usvajaju ovo za jednu sedmicu, tako da ćemo videti šta ćemo s tim. Osim toga imamo deljivost u skupu celih brojeva i kongruencije, sisteme kongruencija i modularni eksponent. Znači sve ovo 7, 8, ne vidite. Ok, sad ću ja ovo samo da promenim. Što niste odmah rekli? Jel vidite sada? Sada vidite, u redu, evo ovoga silabusa. Znači, skupovi relacije preslikavanja, to su prva tri predavanja, prve tri sedmice. Onda idu grupa, prsten, polje, algebarske strukture, i nakon toga ide prvi parcijalni. Ovi principi prebrojavanja objekti kombinatorike, to je diskutabilno šta ćemo s tim uraditi. Nakon toga imamo deljivost u skupu celih brojeva, kongruencije i modularni eksponent, kongruencije sistemi, kongruencije i modularni eksponent. To je jedna oblast koja spada u drugi parcijalni. I nakon toga imamo teoriju grafova, četiri sedmice, četiri predavanja. I to je druga oblast koja spada u drugi parcijalni. Znači, ako radite integralno, 1, 2, 3 je jedan zadatak, 4, 5, 6 je drugi zadatak, 8, 9, 10 je treći zadatak i ovo 11, 12, 13, 14 je četvrti zadatak. Jasno na sada? Sad je jasno. U redu. Znači, to je to. Metoda evaluacije, kao i do sada, znači, imate domaće zadatke, nismo, to više ne radimo, ali koristimo ispit. Kao i u matematici, znači ako položite oba ispita, oba parcijalna ispita, vi ste položili čitav ispit. Kroz aktivnost na ovoj online nastavi i eventualno nešto malo na vežbama uživo, znači možete da skupite dodatne bodove. Pretpostavljam da ste videli prilikom ocenjivanja na inženjerskoj matematici. Ukoliko položite u prvom roku ili u drugom roku, svakako ćete dobiti dodatne bodove na ocenu. U prvom roku ćete dobiti 10%, u drugom roku ćete dobiti 5% ili 7% od onog što ste osvojili. Međutim, ako ste bili aktivni čitave godine, znači ako ste pokazali da ste radili čitave godine, onda ćete dobiti još dodatne bodove. I ti bodovi su uračunjivi normalno nakon što položite ispit. Eventualno, znači za nekoliko studenata koji su onako ubedljivo bili najredovniji, da kažem, na predmetu, za njih ti bodovi mogu da se uračunaju na bodove koji su osvojili. Pa recimo ako je imao 48% i zaslužio je 10%, može da dobije 58% i da položi. Eventualno, i to je samo za jako mali broj studenata, recimo toku tri studenta najviše u toku čitave godine, sa, bez obzira da li su deli ili redovni. Ali za to stvarno onda morate da budete ovako aktivni kao kmetaš, znači i vredni i sve to u redu. Ispit naravno može da se polaže i parcijalno i integralno.
Ako položite integralno, bez obzira na to da li ste položili prvi parcijalni ili ne, taj prvi parcijalni možete da poništite pa da položite integralno, mislim, to nije nikakav problem i to se radi na ispitu. Što se tiče nastavnih materijala, odnosno literature, mi imamo materijale koje postavljamo na DL sistem i ti materijali se uglavnom baziraju na ovu knjigu koju sam ja radila s profesorima iz Španije, znači koja postoji na engleskom jeziku u našoj biblioteci, tako da to je ono na čemu smo bazirali kurs. Zašto? Zato što je kurs upravo znači, napravljen u skladu sa knjigom, jer je knjiga napravljena isključivo za studente FIT-a. 2006. godine sam ja to radila. Okay. Ovo je onaj silobus koji stoji u tamo na stranici. I to je to što se tiče silobusa. Sada ćemo da krenemo na predavanja i onda ćemo pokušati da uradimo neke primere. Sad kad bi ja ovo mogla da pomoći. Ok, znači ovo su materijali od prošle godine, ovi materijali će biti isti i ove godine. U redu. Vidite li svi materijale? Da li vidite ove materijale, ovo što piše da? Dobro. Znači, neke od ovih stvari ste već radili, pa ću pretpostaviti da ih poznajete. Ali dosta stvari u ovom kursu niste nikad do sada radili i zbog toga diskretna matematika može da bude teža nego inženjerska matematika. Međutim, kad se naviknete da je zadatak u stvari samo dokazivanje, onda će vam ovo biti puno lakši ispit nego bilo koji drugi ispit. Ono što je najbitnije na diskretnoj matematici je da uvek prepišete svu ovu teoriju i da je znate za ispit, jer ako ne znate teoriju, nećete moći da uradite nijedan zadatak. Ok, dakle, radimo skupove i njihove elemente danas. Za skup znate da je to pojam koji se ne definiše, smatra se osnovnim pojmom i smatra se da se skup sastoji od elemenata koji su svi međusobno različiti. Znači, ako ja napišem, hoću da napišem neki skup brojeva i napišem 1, 2, 3, 1, 4, 6, 2, 5, 7, da li je to skup? Čekam odgovor. Jeste, nije, nije. Zašto Berina kaže da nije? Berina, samo malo obrazloži, molim te, zašto misliš da nije skup? 1 se ponavlja, tako je. Ne može, znači, smatra se da se skup sastoji od različitih i dobro definisanih objekata. Dobro su definisani jer su brojevi, ali nisu različiti. Prema tome to nije skup. 1, 1, 3 nije skup. 1, 3 jeste skup. Ok? Za objekte koji čine skup kaže se da su elementi tog skupa i tu završavamo. Ako je neki objekat x element skupa c, piše se x pripada c i kaže se x pripada c. U suprotnom, ako objekat x ne pripada skupu c, piše se x ne pripada, znači ono precrtano pripada. Ovo e malo ko pripada je u stvari x element c od elementa. Ovo znate od ranije, znači skup prirodnih brojeva, skup celih brojeva, skup racionalnih brojeva, skup realnih brojeva i skup kompleksnih brojeva. Definisanje skupa. Skup se može definisati na više načina. Naprimjer, može se definisati u eksplicitnom obliku,
kao spisak svih elemenata. E, u tom slučaju se moraju upotrebiti ove skupovne zagrade, ok, velike ili skupovne zagrade. Skup C se sastoji od elemenata 2, 3, 5, 7. U implicitnom obliku, odnosno navođenjem osobina članova, ponovo moramo da imamo skupovnu zagradu. N pripada skupu celih brojeva, znači ovo je skup svih celih brojeva, takvih da su ti celi brojevi manji ili jednaki od 10 i prosti. Ok? Šta je prost broj? To je broj koji je... Šta je prost broj? Ko se seća? Ako se niko ne seća, aha, bravo. Deljiv se samim sobom i sa jedan, bravo. Bravo Šejla, bravo Kmetaš, bravo Rijade. Tako redom. I može u rekurzivnom obliku da se definiše, ali o tom potom. E, idemo sada na relacije među skupovima, ali ne možemo još da definišemo relacije, jer još nismo stigli dotle. Dakle, jednakost skupova, kaže se da su dva skupa, da su dva skupa A i B jednaki i piše se A jednako B, ako A i B sadrže iste elemente, znači A je jednako B, ovo se čita ako i samo ako, to je ekvivalencija. Ovo bi trebalo da znate, ali ja ću vam pročitati svaki od ovih znakova. Za svako x, ovo je kvantifikator, za svako od engleskog for all, pa naopako a, x pripada a, ako i samo ako, x pripada b. Znači, ako je x element a, onda je i x element b, i obratno, ako je x element b, onda mora biti x element i skupa a. U redu. Ovu definiciju morate znati. Znači, ovo sve do sada niste morali da zapišete, ali ovu definiciju jednakost skupova morate znati da biste mogli da rešavate zadatke iz skupova. Podskup. Sledeća definicija koju morate znati, znači trebalo bi da prepišete. A je podskup od B, ovako se piše, i piše se podskup u ovoj definiciji, znači sa ili A je kao podskup, pravi podskup od B, ili A je jednako B. Ako je svaki element skupa A, takođe i element skupa B. Znači, x pripada A, povlači x pripada B. Može li neko, Nezire Islamoviću, A je jednako B, ako i samo ako, za svako x važi x element A ekvivalentno x element B. Je li jasno? Za svako x. Ovo je definicija. Je li u redu? Dobro. Znači, nemojte nikada zaboraviti ništa iz definicije. Kad pišete definiciju, morate je prepisati čitavu. Znači, šta kaže A je podskup od B? Ako i samo ako, za svako x, ako je x element A, onda x mora biti element B. Može li neko da mi nacrta podskupove i da mi prikaže to? Ja ću mu dati da prikaže ovaj svoj. Daću mu kontrolu. Ne možemo ništa to da radimo, žao nam je. Ne želimo da učestvujemo. A ako ima 2, 3, 4, je podskup 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeste, ali ja sam htjela da mi nacrteš to. Okay. Naprimjer ovako. Ko je ovdje podskup od koga? Na ovoj slici. Na ovoj slici, vidite li sliku? B je podskup od A. Ima li još neko ko je podskup od koga? A od U, bravo, i B i A od U, bravo. Bravo, bravo, bravo. Ok. U redu. Znači, svaki element skupa B
Ako je x element skupa b, onda obavezno mora da važi da je x element skupa a. Ali ako je x element skupa a, ne mora da važi da je x element skupa b. To vidite odavde, jel' tako? Znači, ako je x element skupa b, obavezno mora da važi da je x element skupa a. Ali, ako x pripada a, onda ne mora obavezno da bude da x pripada b. I zbog toga nemate strelicu na drugu stranu. U redu. Je li to jasno? Jeste. Super. Znači, e sad odavde sledi, iz ove definicije, sledi da je a jednako b ako i samo ako a podskup b i b podskup a. Ovo je druga definicija koju morate da znate vezana za jednakost skupova. Ok? I nju isto. Znači morate znati ovu definiciju, morate znati onu prethodnu i morate znati i ovo. Ovo je posledica ove dve definicije, može da se smatra nekim pravilom, ali morate znati. E sad imamo definiciju praznog skupa. To je skup koji nema elemenata. I imamo definiciju pravog podskupa. Kaže se da je B podskup, da je podskup B pravi podskup od A, ako vredi. B je podskup od A, B nije A, znači B je manji od A, i B nije prazan skup. To se zove pravi podskup. Jer prazan skup je podskup svakog skupa. Nestalo slike. Vratila se slika. Ok, ima slike. Ima slike. Dobro. Znači, pravi podskup. B je podskup od A, B nije jednaka i B nije prazan skup. I onda imamo univerzalni skup. Univerzalni skup je recimo skup realnih brojeva kad radite s brojevima ili tako nešto, ili skup kompleksnih brojeva. Znači neki skup koji sigurno sadrži sve skupove s kojim vi želite da radite. Nekad je korisno da imate te univerzalne skupove. Tipa, ako me zanima bilo šta o stanovnicima na ovoj zemlji, onda ću uzeti da su svi stanovnici ove zemlje univerzalni skup, pa ću u odnosu na to da radim nešto. Sad imamo operacije na skupovima. Ovo ste isto radili ranije, ali ja samo hoću da sada vidite, da ih ponovite i da ih zapišete. Znači, da bi radili zadatke, morate da imate ove operacije. Sad je ovde definicija unije. A unija B je skup svih x, takvih da x pripada A ili x pripada B. X pripada A ili x pripada b, što znači da x može da pripada ili jednom ili drugom skupu. Definicija unije morate znati da biste mogli da radite zadatke. Presek skupova. Presek skupova a i b, poznat a presek b, je skup čiji elementi istovremeno pripadaju i a i b. Znači, a presek b po definiciji skup svih x, takvih da x pripada a i x pripada b istovremeno. X pripada a i x pripada b. Presek. Mora li presek dva skupa da postoji? Mislim, da bude različit od praznog skupa. Ne mora da bude različit od praznog skupa, tako. A može li presek dva skupa da bude jednak obema skupovima? Kad može, Nezire? Ako su oni potpuno isti, tako je. Ok.
Može li a presek b da bude jednako a? Kaži Faris u kom slučaju? Faris, u kom slučaju je a presek b jednako a? Ako je a podskup b, bravo. Bravo Bakire. Ok, bravo Šejla. Super. Baš mi je drago da radite. E sada, znači kad imamo definiciju unije preseka, možemo te definicije da proširimo na familiju skupove. I u matematici ćete puno češće naći ovakve zapise nego ovakve. U redu. Puno češće ćete naći ovakav zapis nego ovakvu definiciju. U redu. Ali to ćete prepisati. Nije nam neophodno sada da to znate. Ok, dolazimo do razlike dva skupa. Razlika skupova A i B u oznaci A minus B ili A kosa crta B je skup koji sadrži elementa skupa A, ali samo one koji ne pripadaju istovremeno skupu B. Znači, to je skup svih x takvih da x pripada a i x ne pripada b. Ok? Ako je b podskup od a, tada je a minus b komplement skupa b u skupu a. Tako ga definišemo. Ok. Ako je A jednak univerzalnom skupu, tada je U minus B komplement skupa B u oznaci B nadvučeno, B komplement. E, kad znam da komplement nazivam B nadvučeno, da li mogu da zapišem da je A minus B jednako A presek B komplement. Ne mogu da nacrtam presek. A presek B komplement. Da li mogu to da napišem? Ha? Mogu li da napišem? B komplement je B nadvučeno. Ne mogu da stavljam u teoriji skupova prim. Jer u matematici prim označava izvod. U redu, Farise. Znači, da li mogu ovako da napišem? Da je A minus B jednako A presek B komplement. Kako je definicija preseka? Kako se definiše presek? Može, jeste, može. Zato što se presek definiše a presek b je skup svih x iz a i x iz b. A ovdje imam skup svih x iz a i x iz ne b. X ne pripada b, znači x pripada b komplement. Prema tome, a minus b mogu da zapišem kao a presek b komplement. I to ću često koristiti u zadacima. U redu. To bi trebalo da zapamtite. Ovo ću da izbrišem svojih divnih materijala. I idem dalje. Znači, komplement skupa B u oznaci B komplement B nadvučeno. To su svi elementi koji su u U i nisu u B. U redu. Od ovih skupovnih operacija ostala mi još simetrična razlika i proizvod. Simetrična razlika skupova A i B u oznaci A, simetrična razlika B ili delta B, je skup elemenata koji pripadaju jednom od ta dva skupa, ali ne pripadaju preseku. Znači, to bi bio kao komplement preseka dva skupa u uniji,
njihovoj, odnosno po definiciji to je A unija B minus A presek B. Ok, to je definicija. Sljedeći, ne ide ništa. Nakon ovoga mi ide algebra partitivnog skupa. I ovo je nešto što ćete vi, ja moram da postavim ove materijale koliko danas, da bi vi mogli da ih prepišete i da radite sa njima na vežbama. Dakle, partitivni skup je pojam koji morate da znate. Partitivni skup nekog skupa je skup svih podskupova tog skupa, uključujući i prazan skup i čitav taj skup. Ok. Znači, partitivni skup tako se zove. Ako imam neki skup E, onda skup svih njegovih podskupova, uključujući i prazan skup i E, se zove partitivni skup skupa E. I sada gledam operacije unije i preseka i koje su njihove osobine na partitivnom skupu skupa E. Što znači, ako su A, B i C podskupovi skupa E, odnosno pripadaju, elementi su partitivnog skupa skupa E, onda važi asocijativnost. Asocijativnost će nam trebati i kod algebarskih struktura. Pokušajte da se naviknete na nju što pre možete. Znači, A unija B unija C jednako je A unija B unija C. Asocijativnost znači da nije bitno kojim redosledom obavljate ovu operaciju. U redu, to je asocijativnost. Znači, hoću li ja prvo da uniram B i C, pa onda da njih uniram sa A, ili ću prvo da uniram A i B, pa onda to sa C, nije bitno. Bitno je da mogu da ih uniram. Isto to važi i za presek. U redu, asocijativnost označava nije bitan redosled kojim vršim jednu operaciju nad različitim elementima. Nakon toga imam komutativnost. Znači, ako uzmete pa zamislite uniju kao sabiranje, a presek kao množenje, napravite nekakvu analogiju, znači A plus B plus C jednako A plus B plus C, i isto važi A puta B puta C jednako A puta B puta C. Okay. Imam komutativnost. Znači, nije bitan redosled operanada kod operacije. Recimo, kod sabiranja mi nije bitno da li napišem 2 plus 3 ili 3 plus 2, jer je to jednako. I isto tako važi i za skupove. A unija B jednako je B unija A. Znači, to je komutativnost. A presek B jednako je B presek A. Važi za sve podskupove skupa E, uključujući i E i prazan skup. Zakon identiteta se zove da mogu da dodam neutralni element za neku operaciju tom skupu i da se taj skup neće promeniti. Recimo, kad na bilo koji broj dodam nula, dobit ću isti taj broj. Ili kad bilo koji broj pomnožim jedinicom, dobit ću isti taj broj. Znači, to su zakoni identiteta. U ovom slučaju A unija prazan skup je A. Znači, ako imam elemente A ili elemente praznog skupa, znači kojih nema, to će ponovo biti A. A A presek čitav skup E, to bi bio kao onaj univerzalni skup E, jer su njegovi podskupovi, ovaj A mora biti ili E ili prazan skup ili nekakav podskup skupa E. A presek E je A za svako A iz partitivnog skupa skupa E. Okay, to mi je kao analogija A put, neki broj puta 1 jednako je taj neki broj. Zakoni komplementa. A unija A komplement jednako je. To je ovo po definiciji komplementa. Samo da nađem, evo ga.
B unija B komplement je U. Pošto je A element skupa E, onda je A unija A komplement jednako E. A šta je A presek A komplement? Zašto je A presek A komplement jednako prazan skup? Zbog čega? Može li neko da mi objasni? Znači, kako čitam po definiciji? Nemaju zajed, bravo, Bakire, nemaju zajedničkih članova. Nema istih brojeva, jeste. Znači, A presek A komplement, to su svi oni elementi koji su i u A i u A komplement. A takvih nema. Jer A komplement upravo čine oni elementi koji nisu u A. Znači, to je prazan skup. To se zove zakon komplementa. Onda imamo distributivnost. Distributivnost, vi znate za distributivnost između plus i puta. Znači, A puta, A što množi u zagradi B plus C, bi bilo jednako A puta B plus A puta C. Ok. Znate tu distributivnost iz skupa realnih brojeva. E isto takvu distributivnost, znači ona je, do sada smo sve imali za jednu operaciju, međutim distributivnost se vezuje za dve operacije. I ovdje sad imamo distributivnost unije i presega koje su ravnopravne. Znači A unija B presek C je A unija B presek A unija C. A A presek B unija C je jednako A presek B unija A presek C. Znači, to su distributivnosti. Zatim imamo zakon idempotencije. Šta se dešava kada operaciju primenim dva puta, znači na taj isti skup? A unija A je A i A presek A je A. Ok, to su zakoni idempotencije. E, nakon toga imam primjenu operacije na A i ekstremni slučaj. Znači A unija E, to je onaj skup kao univerzalni koji sadrži sve elemente, on je jednak naravno E, a A presek prazan skup je prazan skup. Kao da ste ovdje pomnožili nulom. Ok. Jer prazan skup nema elemenata. Koliko god elemenata da ima A, ako ga presečemo sa skupom koji nema elemente, dobit ćemo taj skup koji nema elemente. Zatim imamo zakone apsorpcije. A unija A presek B je A. Ok. Kada uniramo A sa nekim skupom koji je podskup skupa A, uvijek ćemo dobiti A. A presek B je podskup skupa A ili je prazan skup. A presek A unija B je A. Ponovo isto kao i gore. Znači, ovo je element ili A ili A unija B. A unija B je veći od A. Međutim, presek insistira A unija B je veći ili jednako, da. Ali pre se kaže da elementi ovog moraju biti i A i ovog nekog koji je veći ili jednako, da. Znači on mora biti jednak skupu A, ne može biti veći nikako. Okay. Onda imamo ovaj dvostruki komplement. Znači ako imam A komplement pa komplement, to je opet A. Što će reći da je komplement od A komplement jednak A. I imam da je komplement od E jednak prazan skup i komplement od praznog skupa jednak E. Znači ovaj E posmatrate kao univerzalni skup. I na kraju imam De Morganove zakone koje ste već radili u arhitekturi. A unija B, pa sve to komplement. To je A komplement, ali presek B komplement, znači menja se operacija. I obrnuto, ako je A presek B, pa komplement svega toga, to je A komplement, ali unija B komplement. Okay. I sad ću ja vas da zamolim
da mi proverite da li važe neke tvrdnje. A vi ćete da tražite koje operacije vam trebaju odavde. Ja ću ovo malo da smanjim. Tako. Subjektivnost, možda treba, možda ne treba, neće mi trebati, treba će mi definicija. Dakle, zanima me da li važi, napisat ću vam ovdje, znači otvorena zagrada A minus B minus C pod skup od A minus C. Znači, zanima me da li je A minus B minus C podskup od A minus C. Da li je ovo tačno? Zašto znamo da jeste? Znači, postupak rešavanja zadataka je sljedeći. Ako imate ove zadatke sa skupovima, razvijete levu stranu, razvijete desnu i onda gledate šta imate na levo i šta imate na desne. Hajde Faris, jel ti možeš to da napišeš na svesci? Jel imaš kameru kod sebe? Jel ima... Pa da te damo da prezentiraš. Faris? Pa nemaš, ok. Ima li neko ko može ovo da reši, da nam dokaže ili pokaže barem da je A minus B minus C podskup od A minus C? Hajde da vidimo kako možemo da napišemo A minus C po definiciji. Idem ja gore. A minus B je jednako čemu? X pripada A i X ne pripada B. Slažem se s vama. Ok. To je A minus C. To je A minus B. I sad kad još imamo minus C, šta će biti leva strana? Leva strana A minus B. X pripada A i X ne pripada B. I još. Pa x ne pripada c, ali ne može da bude pa, mora da bude i. Samo da vidimo neka kamera s druge strane. Okay. Mi to da nacrtamo na tabli. Znači, imam A minus B minus C, vidite. Ovdje se ne vidi dobro, ovo se vidi. O ne. Možemo crtati i morat ću crtati u penju. A možu crtati možda i u onom matematičkom, samo mi nije uspjelo. Idemo na paint.
Znači, da li vidite sada ovaj paint? Vidimo paint, ok. Dobro, imam, znači a minus b minus c, ops, ovo minus c treba da obrišem, u zagradu, jednako, odnosno podskup, a minus c. Pa idem da razvijem ovu levu stranu, šta imam tu? Znači imam malo x pripada a minus b minus c, pa x pripada a minus b i x ne pripada c, pa imam znači sad ovde x pripada a i x ne pripada b, zatvorim i x ne pripada c. Videli svi? To je leva strana. Šta je desna strana? X pripada a minus c, to je x pripada a i x ne pripada c. I sad vi vidite, ja imam ovde x pripada a i x pripada b, x ne pripada b i x ne pripada c. Mogu li da to zapišem ovako? X pripada a i x ne pripada c i x ne pripada b. Mogu li to tako da zapišem? Šta mislite? Mogu. Zašto mogu to tako da zapišem? Koje osobine pritom koristim? Ha, prvi zakon je bio asocijativnost. Bravo. Jeste. I šta sam još koristila u ovom slučaju, pošto sam im zamenila mesta? Onaj zakon kad mogu da zamene mesta operandi. Komutativnost, bravo, bravo. I koristila sam definiciju a minus b. U redu. Znači koristila sam asocijativnost, koristila sam komutativnost i koristila sam definiciju a presek b. U redu. Da li ovo sada znači da je leva strana podskup od desne? Znači na ovoj levoj strani ja imam x pripada a minus c i x ne pripada b. A s desne imamo ovo x pripada a minus c. Ok. Znači imamo u stvari x pripada a minus c minus b. Da li je ovo sada podskup od x pripada a minus c? Šta vi mislite? Koja je veća, leva ili desna? Ajdin kaže da je desna podskup leve.
vratila sam se ja, evo me. Nešto se desilo, sad me čujete i vidite, je li tako? Tako je. Ima slike, evo slike. Ok, znači, levu stranu mogu da transformišem pomoću asocijativnosti, komutativnosti i definicije. Znači, imam definiciju asocijativnost, komutativnost. Pomoću te tri stvari, levu stranu koja je u startu značila a minus b minus c, mogu da prepišem kao a minus c minus b. Da li je to podskup od a minus c? Faris kaže da ne, Rijet kaže da ne. Zašto je, koja je veća, leva ili desna? Šejla kaže, ma jest. Ja. Faris kaže leva, Melisa kaže desna. Kako je leva veća kad je na levoj strani od a minus c oduzeto b? Desna je veća, ali tako, desna je a minus c. Jeste. Znači, na desnoj imam a minus, na levoj imam a minus c minus b. A na desnoj imam samo a minus c. Jel' tako? Hajde da vidimo, pošto imam sad ovo a minus c, nek mi je to jedan skup, nek mi je ovo a minus c. I nek imam još i neki tamo b. Ako se a minus c i b ne seku, čemu je jednako ova leva strana a minus c minus b? Jednaka je, tako je. Jednaka je a minus c. Znači, ako se oni ne seku, ako je podskup b, ako je b podskup od a minus c, čemu je jednaka a minus c minus b? Biće jednaka ovome. Ok? I onda je to opet podskup od ja, ovom išaranom, znači to će opet biti podskup od a minus c. Ok? Ako je b veći od a minus c, ako se a minus c seče sa b, da li će a minus c minus b, što bi bio ovaj skup, da li je to manje, odnosno podskup od a minus c? Jeste. Je li jasno? Koji još jedini nismo uradili slučaj? Ako je b veći od a minus c? Znači, ako je a minus c podskup od b, hajde vidimo šta se ta dešava. Ako je a minus c podskup od b, čemu će biti jednako a minus c minus b? Čemu je jednako a minus c? Elementi od a minus c koji ne pripadaju b, imali ih? Prazan skup, bravo, Nezire, bravo, nema ih, to je prazan skup. Da li je to onda podskup od a minus c? Prazan skup je podskup bilo kog skupa, ali tako? Jeste. Prema tome, ovo važi u svakom slučaju. Je li jasno sada, znači, kada dovedete sebe u situaciju da ste uradili sa formulama sve što ste mogli, onda vam ostaje samo još logičko razmišljanje. Ok, i na taj način ćete završiti zadatak.
Dobro. Ok, zanima me još jedan zadatak, ali bih voljela da vi pokušate sami da ga rešite. Da li je A minus C presek C minus B jednak prazan skup? Možete li da pokušate da rešite? Možete li da pokušate da rešite ovaj zadatak? Ima li studenata tamo s druge strane, u BiH? Aha, neko je već rešio. E, Tarik, možemo li tebi da damo da kontrolu, da prezentiraš, pa da napišeš kako si došao do toga? Aha, nisam ja. Ne, a Tarik, da bi položio ispit, moraš stručno da zapišeš. Ok. Možeš li da pokušaš? Znači, znam definiciju A minus C i znam definiciju preseka. Možeš li da pokušaš to da... Može li neko da pokuša da ovo zapiše tako da vidimo da li je ovo jednako praznom skupu uvek. Je li ima neko ko može ovo da reši? Ja pišem definiciju a minus c. Znači, to je definicija od a minus c. I definicija preseka. Ovo a minus c u stvari možemo da napišemo da to je a presek b komplement. Ok. Hajde mi ja da pokušam. Znači, A minus C, to će biti A presek C komplement. Pa imam presek, pa C minus B komplement. Bravo, Sheila, bravo. Da vidim čemu će to biti jednako. Mogu li ovde sad da koristim asocijativnost? Pa da napišem A presek C komplement presek C. O, ja se izvinjam, ovde nije minus, nego je presek B komplement. Važi li ovo? Važi. Ok, bravo. Čemu je jednako C presek C komplement? To smo imali tamo u osobinama. C presek C komplement, sad ćemo mi da nađemo čemu je to jednako u osobinama, prazan skup, tako je. A presek A komplement je prazan skup, to su zakoni komplementa, super. Znači ovo tu je jednako prazan skup. Pa mi ostaje A presek prazan skup presek B komplement. Čemu je jednako A presek? Nisam ovo lepo napisala. Presek sa praznim skupom je prazan skup. Bravo, to smo zapisali. To imamo isto, ovo je prazan skup. Pa imamo A
presek prazen skup, presek B komplement. Okay. A presek prazen skup, gde mi je to? Nema, ni tu. Evo ga, A presek prazen skup je prazen skup. Znači ovo je prazen skup, pa je onda imamo prazen skup presek B i to je konačno jednako prazen skup. U redu. Je li jasno svima kako rešavamo ove zadatke? Znači, u vežbama piše da pored, znači uvek morate da zapišete šta koristite. Ja sam ovde koristila definiciju, odnosno definicija razlike i a minus b jednako je a presek b komplement. Znači uvek možete napisati šta koristite. Ok? Ovo je kao, ovo nije definicija, ovo bi bila neka teorema izvedena. Ali možete je zapisati da je koristite. Šta sam koristila u koraku da dođemo odavde na ovaj korak? Koju osobinu sam koristila? Koristila sam asocijativnost. Tako je, bravo, bravo. Kmetaše. E, onda sam koristila ovo C presek, C komplement je prazan skup. C presek, C komplement, to su zakoni komplementa bili, a meni se čini. Jeste. C presek, C komplement je prazan skup. Ali ako ne možete se setiti kako se zove koji zakon, znači koristio sam ovde C presek, C komplement, presek je prazan skup. Pa ako ne znate da je to zakon komplementa, nije bitno, ali znam šta ste koristili. Pa sam onda koristila A presek, prazan skup, je prazan skup. I to sam koristila ponovo. I tu je kraj priče. Ok? I na taj način ja sam uspela da rešim ovaj zadatak. Sa skupovima. Znači, na ispitu mi je važno da rešite zadatak. Ali isto tako mi je važno da napišete pored na koji način ste rešili zadatak. Je li to ok? Da li me čujete uopšte? Da, čujete. Znači, na ispitu koliko god je važno da rešite zadatak tačno, toliko je važno i da opišete postupak kako ste rešili. Znači, ovo vam je sada primer kakvi zadaci mogu doći na ispitu. Ovo je, ova dva zadatka, što smo primjera koje smo malo pre, oni malo pre i ovaj zajedno, to je u stvari bio jedan zadatak na poslednjem ispitu. Ok, ako imate sreće, na ispitu će vam doći neki zadatak iz skupova i njega možete najjednostavnije da rešite. Dobro. Je li ja sad dobro shvatam da ste svi ostali očajni? Dobro sam shvatila, vidite. Da neki jesu, neki nisu te sreće. Ok, ja ću sa ovim da završim. Postavit ću materijale tako da možete da imate materijale, da možete da vežbate s njima, ali postavit ću materijale sada, nakon što ovo završim. I onda za iduću sedmicu
ću postaviti materijale unapred i očekujem da u idući utorak, znači imate teoriju pred sobom, proći ćemo kroz teoriju, napravit ćemo 10 minuta pauze i onda ćemo raditi zadatke. Ok? Dobro. Ja sad već vidim po ovim imenima ko će dobiti dodatne bodove, zato se vi spremite dobro za iduću sedmicu. Mislim, za dodatne bodove mogu da dobiju svi studenti koji učestvuju, koji doprinose razgovoru. Znači, uopšte, ono, ne mogu svi da dobiju 20 dodatnih bodova, ali svi koji učestvuju svaki put mogu da dobiju po 10 dodatnih bodova. U redu. I mislim da vam je to dovoljna motivacija da budete prisutni i da budete aktivni. Ukoliko budete redovno radili, diskretnu matematiku možete da položite bez ikakvih problema. Ja vam želim ugodno popodne, veče i već izlazak ili kako god hoćete, pa se vidimo iduće sedmice. Paži, hvala i vama, doviđenja. И приятно.